I pozdrav drugari, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jedan novi vlog. U današnjem videu pokazat ću vam slušalice koje ja koristim za streaming, dakle za moje live-ove koje radim na dva YouTube kanala, Gamer iz Komšiluka i Selo kod Beograda. U pitanju su Red Dragon slušalice Aire Pro H848 Gaming Headset. Dakle, radi se o slušalicama koje koštaju oko 50 evra. Dakle, imate da ih nađete ako se ne varam, u Gigatronu, Tehnomaniji, Tehnomediji, Computerlandu. U svim tim radnjama su oko 6.500 dinara, dakle oko 50 evra. I mogu vam reći da se za te pare, da su one za te pare jako dobre. Pogotovo meni odgovara zato što mogu da rade i kao bežične i da se povezuju i bežično i preko Bluetootha i preko kabla. Najkvalitetniji zvuk i uopšte prenos preko mikrofona imat ćete kada su one povezane na kablu. Najlošije je po meni preko Bluetootha, a onako osrednje je kada se povežete jednostavno bežično preko USB. Tako da, evo ja ću sada da otpakujem njih. U ovom pakovanju u kutiji imate naravno mikrofon. Nemojte očekivati bog zna šta od ovog mikrofona. Najbolje je kada vi imate sopstveni mikrofon, onaj pravi za gaming, on se najbolje čuje. Dakle, evo vidite, imate i jedan USB kabel koji je zaista dugačak, sigurno 4-5 metara je dugačak. Pored toga dobijate još naravno i uređaj za povezivanje za bežični rad slušalica. I naravno, evo su za kraj slušalice, naravno dobijate i ovu tračicu za vezivanje kablića. Tako da, evo vidite, slušalice su zaista lagane. Ova obloga od platna. Dosta su lagane, što odaju neki utisak da su onako nekako krhke, međutim uopšte nisu. Dosta su onako kvalitetno i jako napravljene, naravno imate podešavanja kao i na svakim drugim slušalicama. Evo vidite, znači imaju, dosta su ovako gore savitljive, dobre su, evo vidite sa strane ovdje možete da priključite mikrofon. Ovo se meni jako svidelo što mikrofon može da se skine, jer ja sam na svega nekih streamova probao mikrofon i video sam da on nije baš neki, nije bog zna kakav. Na samim slušalicama imate ovako jedno dole dugmence za mute i imate naravno za pojačivanje i smanjivanje zvuka i naravno imate ovdje gore za paljenje i gašenje slušalica. Naravno, tu je jedna mala lampica, indikator da ste upalili ili ugasili slušalice, i kad je na punjenju, na primjer, on je crvene boje, kada je povezan s vašim kompjuterom, on je plave boje. Ukoliko se slušalice isprazne tokom streama, vi ćete dobiti zvučno obaveštenje da su slušalice pri kraju sa baterijom i da onda jednostavno treba da ih povežete na punjač. Što se tiče trajnosti baterije, one su baš trajne. Ja sam napravio negde oko 5 streamova od po 4 sata i slušalice su i dalje nisu pokazivale da treba da se pune. Tako da, što se toga tiče, one su zaista dobre. Vrlo se lako povezuju, dakle možete preko Bluetootha, kao što sam rekao, lako se povezuju preko svog kompjutera, znači možete čak da ih povežete i na vaš telefon. Zatim možete da ih povežete preko ovog USB priključka ili kako se on već zove.
Dakle, to jednostavno stavite dole u flash na vašem kompjuteru, ova lampica će početi da daje trepćuće signale dok se ne poveže. Kada se poveže, ona će stalno da sija u plavoj boji i tako znate da ste povezani, a naravno dobit ćete i obaveštenje u slušalicama tipa gaming mode, to znači da ste povezani. Zatim možete i direktno, kao što sam rekao, preko kabla slušalice u USB dole stavite na vašem kompjuteru. USB-C imate ovdje za same slušalice i to je to, jednostavno rade kao i one slušalice koje imaju ono fabrički preko kabla. Tako da eto, moji utisci su zaista dobri. Slušalice su odlične. Eto, naveo bi kao manu možda malo lošija zvučna izolacija, ali same slušalice su zaista dobre. Posebno mi se sviđa ovo što je od platna, dakle nije od kože pa neće da ispuca. I sviđa mi se zato što se u onim kožnim slušalicama, dakle sa kožnom ovom oblogom, dosta više iznojite, dok ovdje gotovo da vam to ne smeta. Dakle, slušalice vidjeli ste i sami, eto ko prati moj kanal, da i po 4-5 sati znam da streamujem sa njima i da ih jednostavno ne osjećam na svojoj glavi. Dakle, to mi se najviše sviđa, a to je što su one pre svega lagane i što naravno jako dugo traje baterije. Kažem vam, znači ukoliko se usred streama desi, a meni se dešavalo da one jednostavno kažu da je battery low, jednostavno daće vam taj signal, u tom momentu vi u sred streama možete samo da uključite kabel i to je to, nastavljate stream. Jako se brzo pune, dakle za nekih 10 do 15 minuta na mom brzom punjaču. Ja na primjer znam njih da stavim, da ih punim i na USB portu na mom kompjuteru, tako da jako se brzo pune, jako dugo traje baterija. Za te pare teško da možete naći bolje slušalice koje nisu wireless, tako da samo pozitivne utiske imam na ove Redragon slušalice. Ljudi, hvala vam svima što ste me podržali na ovom novom kanalu. Hvala vam puno koji me pratite i uvek ostavite like i komentar. Ja vam svima želim prijatan dan i toplo preporučujem za kraj videa ove slušalice. Ćao!